Podobica. Jes. Jes. Da. Zašto je bilizma dobra? Ne, ne valja ti to, tu, to bilje pored. Danas, 17. 17. jun, imamo izlet, ekološki izlet do Slemena. Trenutno smo na putu prema Releju. Tupižnica. Prema Releju Tupižnica do Vome. Slavče, a reci još neku stvar u vezi ovog mesta gdje se sada nalazimo. Pa sada se baš nalazimo na putu prema vrhu Maglena, prema Releju i Ledenici. Mi smo sada u podnožju na 700 metara nadmorske visine. Aha. A da li znaš koliko imaš do gore? Ima još 3-4 km, a 985 metara je visina Maglena. Aha. Mada ovaj put vodim do Releja gdje je 1160 metara nadmorske visine. Aha. Evo, nemamo sreću sa vremenom. Magla je velika, verovatno što je visina velika. A šta misliš ti posle ove magle, da li će da se prolepša? Pa mi se nadamo, onda ako bi se to vreme prolepšalo, imali smo fantastičan pogled na okolinu, na Rtanj, Slemen, Krstatac, Deli Jovan, Stol, Staru Planinu, Ozren, Devicu, sve bi to vidjeli odade, jer odade puca fantastičan pogled. Ali vremenski uslovi sada to ne dozvoljavaju. Oko podne će biti. Bilo crveno. Evo, Vita prognozira da će da bude oko podne lepo vreme. Biće, biće. Da. I onda ćemo moći da beremo i ove lepe birkice na ovom lepom terenu, po lepom vremenu i tako. Dobro, ajde da malo... Evo, ovdje imamo dosta lekovitog bilja, a naročito podobice koja je procvetala i sad naši članovi beru u najveće. Pa ti ja tek treba da uđemo što da ti kažem. Ma ja sam ponel osnovu rano. Dakle, mnogo sam posao zabavljeno. Da li ima neke biljke pa ti zabavljeno? Džuno, šta bereš ti? Berem podubicu. Podubicu, evo je ovdje veoma lepa. I digri gramu da te čovjek lepo uslika. Ne volim ja da se da. Slikam, nego ovo je čisto ovako, znači prirodno. Ti tako polako bereš da ne moraš posle da je čistiš, da, koliko da, ja vidim. Upravo tako. Da. I ona služi, evo tu će da nam pomogne naša koleginica. Evo, ja bih mogu reći da to služi za bolove u stomaku. Za bolove u stomaku. Ja se spada u gorki tlave. Čak skida i temperaturu kad ste bolesni mnogo. Eto, to je ta podubica. Je tako. Jeste, evo. Jako evo. Je gorka. Da. Ali nije loš ukus. Prilikom berbe, znači, provjeravanja, list se, znači, zagrize, iako je gorka, ona je, to je podubica. Podubica, list je gorak. Pa sve gorke materije su zdrave. Bolje je gorke materije nego slatke. Čak ja mislim da se čaj i ne zaslađuje. Ne, nikako. Nego tako gorak se pije. Gorak se pije, da bolje. A po koliko se pije? Ako ga zasladiš, pogotovo šećerom, da gubiš sve. Eto vidi. Jedino medom možda. Koliko možda izdrži? Pa ne, dovoljno je jedna šolja da se popije. Možda i manje od jedne šolje. Ali bolove u stomaku odmah prođu, istog trenutka. To je strašno nešto. E to vi znate iz iskustva? Da, pa ja to pričam iz iskustva, hvala Bogu. Naši članovi
uglavnom idu ovim putem i tu beru ove lekovito bilje, jer ovim putem, ako jedan auto u toku meseca prođe, a evo ja snimam sada, pored samog puta, da podubice toliko ima mnogo, kao na stavanskim livadama što ima majčine dušice. Na putu za tu pižnicu naišli smo na jedan žbun, to je takozvani ruj. U ovom drvetu, u ovoj biljci, nešto će da kaže i džuna. Da. Evo, ajde. Runica, ona u jesen dobija crvenu boju, ovo lišće. Inače, u stara vremena, ona je služila za farbanje tkanina. Ima koja dobija veoma lepu boju, a njen sastav i to može drugar da kaže, Vita, šta ima, šta sadrži, reče ti Vito. Ajde Vito, možeš. Pošto je moj otac opančar, znači izrađiva je one srpske opanke, to je, taj zamet je završio kod majstora i mi smo, moja majka i ja i mi deca smo išli da beremo, to je, ona se bere negde u, kad dovoljno tanina ima, ona ima tanina i služila je da ove lagane kože, to su od jagnjad, ovče kože i jareće kože, je moj otac štavio s tim, tako se kaže, znači pripremio je da može da s njom, ta koža je služila za lice opanka, znači gornji deo, onaj žuti deo, se to uštavi i to je moj otac koristio da te lepe opanke napravi, eto to je. Znači, jedna vrlo korisna bilja. Mi smo je na veliku džakove brali, na tavanu smo je sušili i cele zime je to moj otac koristio. To se onda stuca, malo usitni i u posudama se te kožice stave u ruju. On ima dovoljno tanina i to za nedelju dana budu gotove te kožice i eto, to je praktično. I dalje se sušeno. Da. Onda se one suše. Da, da, da. I dobiju tako, tu boju. Da, da. Eto tako. To je... Džuno, je se setio ti još nešto? Pa da, ništa. To farbali su. Osim što deluje, uvijek se dekorativno, jer list dobija crvenu, tačno drečeću boju i bo se pozna iz daleka. Aha. Polakano dole. Da, tu predivno drvo. Dekorativno drvo može, znači u dvorištu ne raste visoko, nego evo ako žbunesto i može da bude, sad je u zelenoj boji, a kažem crvena, u jesen, dekorativno. Još uvijek idemo prema releju Tupižnica, sve gušća magla, čuju se samo ptičice, ali pokušat ću da ih snimim ako hoće da pevaju. Ajde ptičice, pevajte. Jeli, a ti znaš ovu travu Ivu? Iva. Mlada, Žarkica, ovo je... Evo, nalazimo se opet na putu za relej, a usput naišli smo na, kako kaže Đuna, na Beli Bor. Na Beli Bor, da. To je jedan posebno drvo. Ima sitnije ove iglice. U odnosu na Crni Bor je ovo. Da. Ostale. I već ima i šišarku, malo. Evo ga, šišarkica. Mala šišarka. Mladi plod. Evo ga tu.
ovaj, po vrhovima počeo da se stvara. Tu ima i ovaj, verovatno ona smola. Da. Pčele obično to rado uzimaju. Usput smo videli da se i ovaj, umnožio, ima tu i tamo malih. Aha. Bavića.